To što rade demokrati je vrlo bezobrazno politički i opasno. I u ovom, i jednom sam im na jednom odboru rekao da je u mom poimanju, iako sam mislio da su oni evropska stranka, oni sada otkrivaju svoje pravo lice. Ako sam mislio, izvinjavam se DF-u, DF je za njih, ne Airbus, nego, ne znam, on je za njih Sorbonne.